kako sam ovoga jutra? Mamurno, okej sam. Nisam baš najbolje, zato što je Đole izašao i tako to, ali jebi ga. Koliko ti je teško pao njegov odlazak? A pa mi je teško, stvarno preteško. Navikla sam se na tog čovjeka, na njegovu zajebanciju, na ludilo, na sve. I stvarno baš nedostaje pun kurac, ono baš se vidi da fali ono u kući, razumiješ, fali njegova luda glava.